Dobar dan, Železnica. Srećan rad. Da ste živi i zdravi. Slikaj nas. Ako krene voz. Ako neka. Neka klikaj ko gazi. Ima li rupa gore? Nema. A ovamo nema niko. Nema niko. Ima. Ima miševi. Zmije, ima. Ovdje se treba izvuče ovaj ležina ovaj. Na kotu. Milane, ajde da kažemo šta se radi ovde. Da ne smetamo ovim radnicima. Pa, je to zajednička akcija? Jeste zajednička železnica, opština i mi sređujemo pružni prelaz koji je bio u baš lošem stanju. Da. Pošto nije bio predmet projekta, onda smo u dogovoru sa njima rešili da ga sad u ovom naletu sredimo. I ovako je ovo problematično, makar taj deo da bude ravan. Pa da. Baš je nezgodan bio.